Vane, molim. Ko je izmislio priču da je Miljan meni oteo mikrofon? Ti, Miki ili ko? Te usta, jebaću ti mamu za ovo. Zovice, ja sam rekao da mi se učinilo na žubici, da sam video da, da Miljan je uzimao, pošto video da je Bora uzimao mikrofon isto pričao. Zorice, svaka ti čast, ljubavi, svaka ti čast. Smrad je odvratni. Ja sam isto ali tako... Ali nije bio i drugim pevačima jest. Ja sam samo da završim, molim. Rekao sam, bio si udržao mikrofon i čuo i na kome. Rekao sam da ne bi to koji treba za mene ili za Jelenu. Rekao sam da si odneo mikrofon i da sam vidio. Ne potpuno ne bi to koji pevači u pitanju. Hvala ti, Zorice. Ja sam video, i čestita za drugarima Novu godinu i ostalo. I sam 100% ubeđen da je od nekih pevača to uzimao. Nije od koga nisam uzimao mikrofon i cijelu žurku. I najavljivo Novu godinu i to. Kažem, možda sam ja pogrešio da je od tebe, ali sam 100% sigurno da je od nekoga uzimao mikrofon i to. Ja ne znam da li si ti bila u pitanju ili možda gospođa Vera Matović. Dovedite u veru. Sam siguran da je uzimao mikrofon. Sad možda nije od koga nisam uzimao. Što se tebe ti... Ako sam u globalu mikrofon. Pa dakle mu mikrofon. Čekaj samo sekund. Pa mi ne kažu da nije. Ako sam... Nije njoj možda. Ako sam... Ja sam vidio da je doživio mikrofon. Ja sam vidio da je doživio mikrofon.